godina počela jako lepo. 18. januara imali smo celovečernji koncert na manifestaciji Božićno se oce kod hrama. To je manifestacija koja se održava ispred hrama Svetog Save u Beogradu, gde smo mi imali za zadatak da predstavimo svoju bogatu muzičku riznicu, odnosno nematerijalno kulturno nasleđe. Hor je održao celovečernji koncert, a na repertoaru su se našli umetničke obrade narodnih pesama i tradicionalne narodne pesme Pirotskog kraja. Ovo je za nas jako značajan događaj, sam nastup vezan za hram Svetog Save. Naime, mi smo pozvani na još jednu takvu manifestaciju i koncert, hor će održati još jedan koncert 18. maja, ovog puta u Patrijaškom domu pri hramu Svetog Save u Beogradu. Večeras ćemo čuti umetničke obrade narodnih pesama i tradicionalne narodne pesme Pirotskog, ali i drugih krajeva Srbije.